Neka je Pozdravljeni vas opet na kanalu Laki, kao što vidite mi danas igramo SAP na Damo Roleplay sam serveru. Evo, vratio sam se ja malo s njim koji klik na starom kanalu, pošto mi je onaj obrisao, ako neko nije znao. Uglavnom, neki uvod. Ovo vidio budalu, brat. Alo bre, stani ti. Ko je onaj tamo, koji je ispod tebe? Balša, Balša, ide u VK. Može. Ajde, lako noć daj. Ajde. Neću. 11. Ti ajde, ti mi ajde. Vidi go nešto beži. Beži brother. Dođi vam. Da. Baki VK, brate, kod VK banke, krenem kao banc. Dobro. Koga tražimo, baš? Da, tu je. Gdje? Vidio sam Ajdin, ali Ajdin trenutno ne zanima. Dođi vam, ima... Ček, zanima me. Jebem ti raspad. Če da uzmemo u dozvolu za brod. A, vidim ga. O ne. Kaja je da on brodić. Ovaki cheater, brate, daj se dozvolu. Kaja je ovo ispod mene, brate, što ga je roka Mirza, brate. Imaš on te gleda, tako da je okej. Ovaki, daj mi gete, brate. Ček. A ne samo Icon. Evo ga pao Evo, tu kod banke. Nema veze u reci. Juri moj. Ajde ne dolazi malo. Evo ga kod Balše. Mirza, nasmej se. Mirza. Ajko je da ne roka ovo tebe, ba. Malo si mi. Brate, koja je fora s ovim? Ajde uništavaj mu brodu, bre, vidiš da ovo možda ja pucam da ne. Čovječe, zamisli proces zapali u vodu. Pa moguće, brate, kako nije. Gorivo, brate. Evo ga. Au, brate. Olo, ovo je živ. Mogu da gubijem, čovječe. Toliko žilav. Ne, Pucam sebe. brod. Ne! Da! Hoće da Na koji ću sruši brod. popeti na brodu? Gdje, vidi ispod. Pa ispod, vidi ga šta Zablokira nam radi. brod, brate. Šta? Pucaj ga. Ček. To je to. Opa, $1000. 2000, dobro. Mirza. Jel to je dalje ima... A mag gleda nema. Ček, To se deve. Igrač nema, ali nema, to je to. to. Čekaj, nismo mi ovdje. Nismo ovdje, brate. Pogrešno pristanište. So you are banned from this server. To je zbog cheatera, Mirza. Ovako još pecat sada. Ajde, došli, brate. Ajde, ne znam šta. A inače, tamo na ovaj prvi klip, aj mogu bi da pokažem šta smo sve uradili. Da je kao malo novije nego što je bilo. Vidi ga neko sa helišom, brate. To je fazno. Ovako. Brate, skoči! Pucaj ga, može ga pogoditi. Alo. A ne možeš Ali da trebalo je svaki biti tu kad su bili komentari Ajdina na RP. Ajde, A ko će da repa? Ko će da sad? Mjaule Icon. Ne mogu sada, brzim. Doći poslije. Šta? Za RP? Mao da. Hoće mi mjau. A baš hoće da ih juri. Maj kupi ti semenke da posadimo tamo dok stoji. Nisam ja korumpiran ko ti. Daj, ne veze, brate, pokazujem. Okej, ja bih 14 grama. Baš. A gdje se prodaje? Prodaj drogu, brate, ko se crta. A, treba staviti pick-up. Na, Mislim ne pick-up, nego label. trebao bi da i to promenim, kupi alat, ko se crta ilegalan, tako nešto. Je, 5 imam, čekaj. Fali nam jedan, Fali nam PD, brate, da bi mogli biti zapljeni. To odraža da mi čuje 10 fantije, da. Šta je bilo? 10 fantije da mu da. Kako Bio dao ja, umro s Aha, da. I koliko si izgubio? 2K.
Malo me čuka nije opala. Jes, za Mirzu je rizično da izgubi više od $100. Ali dobro, šta ti kažeš? Znaš ti Bake sad sve odruko u RP-u, samo zato da ne platio 2K. Odruko je Mjavola, Mihajla, Balšu, Ajdina i sve ostale koji su u njegovoj organizaciji. Znate što li ljudi radi tamo? A da, hoće kao da zauzimaju. Ja kažem, idite Uzmi se zauzimajte, jer kad sam restartovao server, sređivao sam ovaj teritorij, vidiš da se više ne pojavljuje ono kao belo, da ti i onaj minimapa onako gličuje malo, znaš. Ako se sjećaš da je tako bilo. Pa znam, Znaš, ono kao kad vrtiš pa ti uđe Da. to sam Da. Upali sirenu, Vaki, pa pidi na ljuti. Pidi na ljuti da sadi travu. Mora se znati da to ima. Da je akcija u pitanju. Nije loš ovaj kruzerni sud sviđa. Mada oni rančeri FBI sigurno. Da. SPS2, da radi PK, nikaj mogu. I sve ne, sve kradu. A ne, zašto kad se restartuje čip? Ovo posadiš. Hoću ovdje, malo špit. Skoro će, ali kad niče? Svaki loto, brate. Na koliko je loto? Pola sata. Sad. Friedrich Sad. Nietzsche. Da, ovo sam stavio da ljudi mogu i ovo da rade, brate. Pazi, 10 komada po 4 grama, 40 grama puta 10. To je $400. Nije toliko loše. Nije loš biznis. Je 4 grama se traje. Najviše 4. Ali brate, a koliko ima posljednji? 20, pa da, može maksimalno da bude. Znači, nije 10, ali ovo što smo mi posadili je bilo 400. Ali da ima, brate, 20, bilo bi 800. I sad, na primjer, kosač trave isto, kosač droge, tačnije, isto može da prodaje. Može, brate, on manje zarađuje dosta. On zaradi jedan gram sam stavio zarađuje. Da. A da, to A ne znam koliko njima treba da se uradi. Jedna tura, valjda bez da se to menjao, jedna tura 2 grama. Jedna tura 2 grama. A koliko ti treba ono za parciju? Valjda ja mislim da se to stavio 2 grama da bude valjda pola, tak nešto. To je. Ili 4,5. Stvarno se 5. 5 za pola. 5 je pola, da. 5 je pola, 5 pola znači treba im 10. Par tura. 10 puta tako ću raditi. Ne, kad budem dodao one fabrike maca, dodat ću znači kako će biti farma droge kad bude bila, tamo na ovom brdu tako nešto, tipa ono kupit će se, akumulirat će se trava kao neki zamišljeni sef. Ti kasnije da to premestiš, morat ćeš da prešvercuješ do tvoje organizacije. I fazom kad ti budeš krenuo svim onim organizacijama, ti kapće se pojavite na vozilu i kao ako preuzmeš vozilo moći ćeš da da dobiš travu, vidi ako ga zaustavi to. Da, kao zaplen. A kako misliš pick-up za nije bolje checkpoint? Pa ne pick-up onako da bude iznad vozila, ima nešto set vehicle pick-up, tako nešto. Znam, ono šta mislim. Onako kao da... Da. U ranicu, nema što nikada ovdje nije sređeno. I znaš šta sam mislio, znaš di je na Global Gaming bila ovo administracija tamo na onom brdu, satelit? Da. Da tu bude još jedna farma, fabrika droge. A ne znam da li to suviše daleko, a? Pa ne bi rekao. Ne znam šta je ovdje blizu da može da bude. Ništa u suštini, ono selo. Čekaj, ti je to. Nije, satelit je blizu zapravo. Da. Ne, nije, to je kamionđija, bre. Pa malo iznad ispod, ne, ili iznad, ispod vojne baze. Big Air, brate, vidiš? Aha, vidim. Pa dobro, možda jeste malo. Malo. Ali fazon neko da se tu fazon dobija više i onda će se raditi. Pa ne. Ja se kontam da nešto bude blizu. Pa ne znam gdje bi mogli.
Čekaj, kažeš baš. Moram restartovati kaznije server kad sam ubacio... Izbacio sam ovo... Izbacio sam ovo za vreme, bilo ubačeno, ali sam nešto vaše ubacio pa ne može se tako server. Nije on. Kaže da ga ubacim u PD, brate. Što mi ubociš? Pa nije nego treba restart da odobri. Ne, Ako hoće. pa gdje je restart će biti? Daj. Koliko sad sati, brate, ja nemam i sad kućati. Ne znam ti. Ne, kupac. Ček, Ne, ja bolje imam to, moram. brate, nek se zezuju. Pa dobro. Šta, ko su sad samo lideri, brate? Treba meni da skine kad dođe rista. Kako bi u njemu se očitavalo. Ma da, znam to, i meni, i ja sam isto stavio sebi kao lider. Da. Ne znam. I vidjet ćemo kako će raditi Mjavlo organizacija za Lucky Boys. Ajde, vidjet ću. Čekaj, hajde ugasim snimanje. Mislim, da li će imati članove? Da, ono Imat će čisto igre. Da. Da sad damo vratio, pa ako hoćete da igrate, imate link sajta i to je to.